Slušajte ovako. Znači, danas sam ušao na TikTok. Uđem nekad, gledam ovo ono. I Mihajlo Madić je, brate, počeo da priča neke neverovatne stvari. Počeo da priča kako, brate, umro mu je deda, kako će on otići gore da ga, brate, posjeti, da će on, znači ono nebulozne stvari priča ovaj dečko. Ja sam iskreno iste sekunde nazvao Mihajla na Instagrama video call. Imam i screenshot ono kako sam ga zvao, da ne bude nešto. I pitao sam ga, brate, šta to radiš, brate? Znaš, ono, za 2 mjeseca si uzeo $1000. Šta kukaš, brate? Šta kukaš? Šta hejt, brate? Zahvaljuj se malo ljudima, razumeš? On, brate, umjesto da se zahvaljuje ljudima, hvala ljudi na donacijama, zebancije, on samo gleda hejt. Pa nemoj gledati hejt Mihajlo Madiću, brate moj. Ljudi, pričao sam danas sa Mihajlom pola sata i eto, to je to. Mišljici kockari, bit će kockari. Ajde da vidimo šta je Mihajlo rekao, iako sam već poslušao ovo. Ljudi, ovom prilikom želim da vam se javim da neće biti dugo klipova na YouTube-u, da neće biti ni live-ova, ni ništa. Posjetit ću se sa svojim prijateljima, malo koliko mi je vreme i ostalo, do kraja mog života. A što ovo priča, brate? Ovo mi stvarno boli, ovo, brate, što kuka više u kurac? Ali ljudi, sad ću vam ja nešto reći. Znači, nemojte da hejtujete Mihajla. Nemojte da hejtujete Mihajla, zato što, evo, iskreno ću vam reći, nešto sam čuo danas, što nikad nisam znao. Mihajlo, jebi ga, neću ja to da pričam u live-u, ali Mihajlo, ne mogu to da kažem na live-u. Uglavnom, razumijete, ima neke on probleme. Ovako svoje psihičke, jebi ga. I onda njemu jednom dođe, brate, on ustane i dođe iz pizdi i hoće da prestane da snima i to. Znači, ljudi, nemojte, molim vas, da hejtujete Mihajla, zato što stvarno nije zebancija. Znači, nije zebancija, može nešto da naudi sebi. Nema autizam, nije autizam, ljudi, nema autizam, znači nema autizam, nego jednostavno ima neke, brate, ono, nešto, nije ništa strašno, ali ono, razumete, nema autizam, nema rak, nema ništa, ali opet, nekad mu dođe kad ustane, brate, da ono, razumete, se iznervira, doće da prestane da snima i to. Znači, nemojte, molim vas, da hejtujete Mihajla nikada više, zato što dečko stvarno može nauditi sebi. Njegov ćale ništa ne gleda ovo, ono, njegov ćale izgleda ne vodi računa nešto previše o njemu. Ja ako budem otišao u Pirot kod Mihajla, pričat ću sa Mihajlovim ćaletom, brate, da mora malo da vodi računa o Mihajlu. Pazite vi šta on ovdje priča, brate, otići na drugi svet, mislim. Daj bre, ovo je strašno.